Kamačo me nije stavio, bio na klupi. I sad izlazim, ulazim kao igrač Benfike, izlazim da se zagrevam, idem da se zagrevam ispod dijela gdje su navijači Porta ispod tog, ispred, kao kad bi sada igrač Zvezde išao na jug pa da se zagreva ispod navijača Partizana. I ja kad sam ustao i kad sam krenuo ovako, svi navijači Porta su skandirali moje ime. Kao da sam igrač Porta. To je to iznenadilo. Možda su neki u tom trenutku mogli da mi zvižde, ali 90% ljudi, to je bilo, oni su mene stalno skandirali Drulovico, ole, ole, Drulovico, ole, ole. I to je, i to stvarno jedno nešto fenomenalno. To je jako redko. Zamislite vi sada nekog igrača pa to kažem. Koji pređe iz Partizana. Šta je Figo doživljavao, šta je Ronaldo doživljavao, stari Ronaldo. To je ono, kakav sam ja, da kažem, utisak ostavio dok sam bio igrač Porto. Ali ja sam rekao, to je, ja nikad ništa loše od Porto nisam rekao kad sam odšao iz Porto.